Dobro, Radovane hoćeš ti da kažeš zašto smo se okupili? Pa hoćemo... Milutin neće. A zašto? Reci Milutine, ali idemo opet preko Albanije peške. Idemo peške preko Albanije. Grupa naša Staza planinari. Stazama srpskih ratnika. Dobro, je se zna tačan broj? Zna se broj 9. Devetoro njih, Koliko? 2 devojke i ostali su... Od toga 2 devojke? Alpinisti i planinari. Alpinisti i planinari. I kad se vraćaju, jel organizujemo doček? Lapčevi smo valjda za 8 dana. Krećemo ispred Banovine danas 4. decembra. Lep je dan, ali preko Prokletije tamo je sneg, verovatno. Spremili su se oni za stek. Gdje je ta ekipa? Je li to ova ekipa vam? Eto, tu se jedna je ovdje. Aha, izvinite samo malo. Izvinite, je li ovo ta ekipa planinara i alpinista? Koja ide pešaka, 2 cure i ostalo dečki, a? Da, to je ta ekipa, eto je cura jedna. Čekaj, jeste vi? Evo je cura pored vas. Aha, i ova cura ide? Da, ja Kako idem. ćete vi preko Prokletije, a? Pa ja sam Prokletije prošla cele. Prošli? Tako da Vi mi znate nije te problem. staze? Znam odlično sve. Kažu, niko ne zna šta su muke teške dok ne prođe Albaniju peške. E pa dobro, ti već znaš te muke. Znam. Jel imate nešto iz obezbeđenja? Imamo. Dobro, jel imate neku zdravstvenu zaštitu, mislim, u slučaju, ne daj Bože? Stazovali sam bila na Prokletijama. Pa to, da, ispala Da li sve. imate organizovano nešto, mislim? Ima sve. Ima, dobro. Jel još iz nekih gradova kreću? Gdje se Ima još skupljate? jedna ekspedicija Iz- iz Beograda. I gdje se skupljate? Oni će isto da krenu iz Peći, ali oni idu malo drugačijom stazom. Drugačijom stazom, a vi krećete iz Kraćemo, Peći. malo teže. Da, mi iz Blagoslov primate i Da. Božjom pomoću. E pa sretan put i javite se kad stignete, a mi ćemo da vas čekamo. Aha, Kolosovski se stara da nešto preda da prezalogaje, jel? Jeste, A, doneli pa smo vidim ja da sve ima tu nešto. bakine kolače, sve Bakin kolač. Pa nema ništa bolje od bakinog kolača. ali i vanilice i galetice i salčića ima toliko toga. I Znači, kad god oni ovako ima se samo da ručkaju okrenete preko se Prokletije. setite sestre. divni, ja volim da vezi kolača, nisam Jesi vidio Milutine? Bakini kolači. Ja ne mogu da se Tako setim da, koje... ja ću da pojem. A, ti energente si obezbedio. Obezbedio si energente. Pa slušaj, tu Golgotu, teško je bez energenata savladati. Lep je dan danas, hvala Bogu, da krenemo po lepom danu. Dobro, Bato. Dobro. Tu. Snimate. Rećete, ne lani, 400 km pred vama. Albanske planine, ste spremni? Kako će biti? Ja stvarno nisam moguće. Matice, kad budete u Brestovac, javite se. Pa, čujte mu.
Nico, pomeri se malo. Malo samo. Samo malo. Ajde. A sunce mi tako bije da... Tako mora zbog kamera. Sunce. Aj Nataša, diko naša, gukni. Dakle, pre samog početka ekspedicije mi smo rekli da će staza da se kreće od Pećke patrijaršije do Skadra. Ukupno smo prešli 240 km, staza je bila jako naporna. Svakog dana se pešačilo od 35 pa čak što više do 48 km, ali smo negde onako kao naši preci, ne svi junački to izneli. Ekipu je činilo 9 članova, od toga 6 je konstantno pešačilo. 4 muškarca i nas 2 cure. Najveći utisak je negde ostavio sam taj dolazak u Pećku patrijaršiju i to kretanje na stazu. Umeđu vremenu svi ti ljudi koji su nas negde bodrili, podržavali, nudili smeštaj i hranu. Na kraju Skadar, Drač, Valona i taj krv koji je taj krajnji pečat ostavio. Ostrvo na kome su, video na kome su sahranjeni vojnici. U istom danu su se naše 3 ekspedicije dole, stigli su Beograđani i stigao je momak iz Kruševca koji živi u Americi, koji je sam krenuo na put istom stazom kod da smo i mi prošli. I mi tako da, eto, nekako sve se završilo. Kako je bilo naporno za jednu ženu? Samo gledajte kolegu. Pa, i nije puno. Negde smo Marina i ja to jako dobro podnele, isto kao i ostatak ekipe. Stvarali su se